3 antene i mikrotalasnog dela uradili. Izmenili smo sve, jer to je bila neka starija tehnologija. Tako da smo mi to uradili u neko zimsko vreme. Imali smo svu opremu, lepo smo isprojektovali to i na kraju balada dobili smo izvanredne merne rezultate. To je bio i kraj januara 2004. godine. 2005. godine je izvršen tehnički prijem i data upotrebna dozvola za ovu stanicu za međunarodne saobraćaje. Ovo je velika zemaljska stanica, predviđena za televiziju, a više predviđena za komunikacije, za prenos telefonije i tako dalje. Mogu da se malo pohvalim. Ovih mesec, dva smo proslavili 20 godina od kako Ivanjica posle bombardovanja sređena i doterana, kako Ivanjica kontinualno radi. Znači, mi puni 20 godina održavamo sve delove te stanice, od motora, elektronike i tako dalje. I tako da ona, evo sad je pogonu, što mene raduje jako. Gospodin Laban u svom radu ima podršku svojih kolega, takođe vrsnih stručnjaka. Po Labanu ja znam da je on radio još sa pokojnim profesorom Stojanovićem. I ja mislim da je jedina firma u Srbiji koja se bavi satelitskom telekomunikacijom. Pred bombardovanja je bilo 3 velike antene, međutim, posle toga izvršena je obnova satelitske stanice Jugoslavija 2 i tada sam ja lično prvi put upoznao Vuka Labana, znači to je pre više od 20 godina. Znači, izvršio je, da kažem, popravku te velike antene, čija obnova nije izvršena bila kako treba. Jedna italijanska firma je radila, ali bilo je problema sa mikrotalasnoj mreži koju je Vuka otklonio. Sledeća saradnja sa njim bila je 2006-2007. godine kada je radio na montaži satelitskih stanica Ivanjica 04 i Ivanjica 05. I posle toga, pre nekoliko godina radio je remont velike antene Jugoslavija 2, tako da dosta dugo sarađujemo. Posao koji je Vuko sa cijelim timom radio oko kablovske televizije na Sejšelima. I tadašnji premijer Sejšela je bio jako ovako nezadovoljan i govorio je: mi imamo apartmane koje izdajemo i po 3.500–4.000 evra i dolara za noć. Ali kad ljudi dođu sa plaže i kad dođu sa mora, hoće da upale televizor, više nema slike nego što ima slike. Molim vas, dovedite mi nekog čoveka koji nešto može da uradi. Vuko je rekao, kaže, znate šta, ja moram da, ako imate jednu antenu, tako 4-5 metara, tamo, jedan komplet, ja moram da dođem i da snimim celu situaciju. I otišao je tamo, snimili su celu. Oni su bili zapanjeni kako je, oni su pomerali, gledali, pomerali,